Tako da sam veoma srećan i zahvalan Novom Sadu koji je danas domaćin i ovo će biti prilika da gospodinu Stajkurasu i njegovoj supruzi pokažem Novi Sad i da naprosto na taj način pokažemo da vlada Srbije ne radi samo u Beogradu, već radi na teritoriji čitave Srbije i drugim gradovima i zbog toga sam posebno srećan i zadovoljan. Drugi razlog je što sam zajedno sa svojim kolegom, gospodinom Stajkurasom, došao brzim vozom iz Beograda do Novog Sada i želao sam da mu pokažem napredak koji smo ostvarili u železnici, da mu pokažem tih naših prvih 76 km koji je završeno i zašto je 6 miliona putnika izabralo upravo taj brzi voz da se vozi između Beograda i Novog Sada poslednje dve godine. Takođe, govorio sam i o tome kako ćemo završiti novih 108 km do kraja ove godine do Subotice, tako da ćemo kroz čitavu Vojvodinu imati brzi voz. Stizaće se već u martu, aprilu naredne godine, koliko će nam već trebati vremena za testiranje od Beograda do Subotice za sati 12 minuta, što je nešto što je sada nezamislivo i što će potpuno promeniti život svih ljudi koji žive na trasi brze pruge i to će naravno doprinuti i ekonomskom razvoju i razvoju svih tih gradova, razvoju turizma i svega onoga što prati kada se uradi ovako veliki infrastrukturni projekt.